I pozdrav ljudi, moj ime je Hamza, dobrodošli u jednu epizodu novog serijala. Da, serijal će se zove Minecraft preživljavanje. Novo Minecraft preživljavanje. Sve će da se zove razumlja i pišite mi komentare. Džungla munga, tamo ima snijeg. Ovo drugo. Ovo je bolje nego drugo. I sad će reklam za 3, 2, 1, 0. Ima još jedan problem. Ja ne znam kako ću kuću napraviti. Da li će bude od drveta ili od kamena. I to mi ne pišete u komentare. Jer mislim da je kuća od drveta. To je valja. Ne znam kom se sviđaju od kamena. Stvari, sad ćemo napraviti malu od drveta. Kako ćemo od vrata. Ovako će bude ulaz, a sve ostalo neće biti nego dasaka. Evo ga drvo. Treba će mi za rudnik. Trampovi i sve. I lunga. I kom se svidio video neka ostavi like. Poraste mi ovdje drvo. Vidim tamo veliku planinu. A sviđa mi se što sam se stvorio pored ovog snjevenog mjesta. Uvijek sam ga tražio za neke stvari, ali nisam mogao da ga nađem. Evo sad se stvorio tačno pored njega. Ako će bude za sad mala kućica. Ući ćemo ovako. Ajmo. Idemo se. I napravit ćemo malu kućicu u vremenu. Čutom. Sam da bude ovo da se iselim od ovoga mjesta. Eto. Tu tamo. I tamo. Kućica neće biti nešto velika. Jer će bude mala. Ovdje će da bude široko, ali dobro. Vidi ovdje ima petja. To ćemo da istražimo u drugoj epizodu. Evo ovdje ima i lubenca. Čekaj, što mislite da ovu kućicu proširimo?
I tako. Ne proširamo samo. To je bilo sve za ovaj video. Vidimo se u nekom sljedećem. Bye bye.